Dobitnik ste prestižne nagrade. Šta ona za vas predstavlja? Pa mnogo toga. S obzirom da 2016. sam prvi put primila ovakvu nagradu, zaista za mene nešto posebno bilo i jako sam srećna što se to sad i ponovila u ovoj 2021. godini. Samo me podsjeća da budem sve bolja, sve uspešnija, iako je mnogo i dizajnera i, da kažem, svega ima na tržištu, ali zaista se trudim da ipak ostanem u tom mom svetu, da prosto sebe ne tražim, sebe sam pronašla onog momenta kad sam odlučila čime ću se baviti i na koji način, sa koliko ljubavi ću preneti. Tako da mi i tekako znači ova nagrada, da budem sve bolje i bolja, tako da se nadam da ćemo se sigurno još družiti i viđati, hvala Bogu. Da, naravno. Znači mi, jer sam zaista među najboljima, govoreći o glumcima, pevačima, tako da zaista me čini srećnom ovakva nagrada i naravno veliko mi zadovoljstvo zbog Slađane Obradović, koji je upravo, da kažem, i organizator, koja je sve ovako divno pripremila, tako da veliko zadovoljstvo, zaista. Objasnili ste nam da će vas i motivisati na neki način ova nagrada za dalje, a recite mi sad samo, kakav je to neki savjet koji biste dali ovim dizajnerima koji su sada na početku svoje karijere? Pa da prate svoje snove, da prate apsolutno put, jer u modi je sve dozvoljeno, zaista. Tako da ja ne mogu da kažem radite ovako ili onako, prosto bitno je da veruju to što rade i da na najbolji mogući način plasiraju, da oni budu ambasadori svog brenda. Samim tim bit će mnogo lakše i njima, a i ljudima koji će sutra to privlačiti, to jest ovi kupcima. Tako da mislim da trebaju da veruju u sebe, u svoje snove i u ono šta su oni zamislili da je to najbolje, samo da prate svoje snove upravo.